I dalje smo tu sa vama i nastavljamo sa našim gostima. Boško Jakovljević predstavio je svoju novu kolekciju na održanom Fashion Weeku. Nekako svi rado govorimo o njegovoj kolekciji zato što je nadasve drugačija, uvek nekako jedinstvena i svima dopadljiva. E sad, koliko je to negde teško i izvodljivo kada je moda u pitanju, reći će nam on sam, Boško sa nama u magazinu. Dobar dan, dobrodošao. Jel možemo na ti od prvog pitanja? Ne, evo, kako ne, meni je drago. Malo mi je čudno da me sad ljudi sve više i više onako i to onako vrlo bitno najavljuju kao dizajnera i te revije spominju, manje nekako po televiziji, ali evo, potrudit ću se u narednom periodu da bez obzira što sad pričamo o modi, se nekako vratim u televizijske vode. Pričat ćemo i o tome, svakako smo planirali, ali ovo je poslije što se desilo. Završio se Beogradski Fashion Week, već i duži niz godina sam ja u tome, sad sam nekako rešio da osim da pravim show programe tamo na tim pistama, nekako napravim kolekciju koja će da se nosi. I vrlo su lepo odreagovali ljudi i meni je za sada to onako zanimljivo, super se zabavljam i lepo je. Da, pre nego što se vratimo na tu priču televizijsku koja je opet meni, za mene će Boško i da još 20 godina ne bude na televiziji, da bude u modi, pre svega biti jedan od najboljih, najharizmatičnijih voditelja. Znači, tu nema sujete, prosto treba biti realan. Vidi. Čekaj da vidim. Sve to piše u scenariju, sve piše. Sve sam mu napisala. Ja imam svoju šeficu, samo kožni bič krije ispod fotelje. Šalu na stranu, da se vratimo na priču o modi. Zaista, evo, kada sam ja nedavno tražio delo za sebe, čovjek može da se pouzda da će tu naći, da li će možda imati broj ili ne, ali može naći jednostavno delo koje ga neće obrukati ni u jednoj prilici. Sada kada negde premotaš film, šta si sve i kako radio, da li sam sebe doživljavaš kao ozbiljnog dizajnera, kako te vide prosto svi ljudi iz posla? Ja ništa, ni vas, ni sebe ne doživljavam ozbiljno, ali ozbiljno. Mislim, pošto ni oni tamo sa druge strane nisu ozbiljno svesni šta im se dešava dok nas gledaju, tako da ukoliko svi mi nešto radimo i napravimo tu stvar da ih privučemo ka sebi, onda je to to. Međutim, ja mislim da tu ne postoji neka tačna metodologija kako se to radi. Tako da ozbiljnost u svemu tome je vrlo diskutabilna. I što se mene tiče, kad god nešto počne da bude ozbiljno, meni to postaje dosadno. I ja se ne bih bavio time. I ne bih sada nekog uvredim koji je sa druge strane, ko možda nema posao ili ne radi i tako dalje. I ja sam sebi uskratio mnogih poslova. Nije ovo nešto što donosi najveće moguće novce u našim krugovima, ali prosto sam rekao kao ovo mi se radi, ovo volim, ovo mi se sviđa i nemam baš ni malo godina da bi sebi dozvolio da radim još uvijek nešto što ne volim. Dobro, ali evo sad i gledam... Kako sam lepo, samo se nastavljala... Kako je ovo bilo ozbiljno, kako je ovo bilo ozbiljno? Ozbiljno. Kada razmišljaš i kada praviš zapravo kreacije, šta ti je najvažnije? Da bi ti to mogao da obučeš? Da. Prvo, mi nismo uvek u situaciji da izaberemo jako dobre materijale, jer ih nema stalno i svuda. Ponekad nisu ni jeftini. E sad, ja ovog puta sam prvo nekako radio i tražio dobre materijale i kad sam ih našao, onda sam od njih pravio tako te neke modele koje će u stvari da istaknu siluetu čoveka upravo. Ja volim kad se neko bavi sportom, volim kad neko pazi na to kako izgleda. Često me opominju ovi ljudi koji rade sa Martini Resu da nisu svi zgodni i da ove ljudi imaju... Ja nemam ništa protiv. Ja stvarno, i kad su me pitali za neki intervju, ja poštujem to. Neko može da voli i da ne bude u formi. Ako to njegov partner ili partnerka voli, to je jedino bitno. Ostalo ništa nije bitno. Ali ja lično za sebe i za svoje okruženje volim, brate, da sam u to formi. Pa to je okej, skroz. Mislim, neću da se merim s tobom, znaš, tu su generacijski jazi u pitanju. Ali ako ja mogu slobodno da kažem, onda bi mene trebalo da bude sramota s obzirom na taj mali od nekoliko godina generacijski jaz, s obzirom da se kanim, da se ponovo, ja ću ponovo da se aktiviram i to... Hoćeš pričaš to već nedeljama. Godinama. Dobro, meni sad ovde nedeljama, ali dobro. Boško, prisustvovala sam na jednoj probi revije u Novom Sadu, na tadašnjem Fashion Weeku, i videla sam koliko si zaista, mislim, ja sam očekivala prosto tebe jednu ozbiljnost, ali koliko o svemu vodiš računa, i o pesmi, da li imaju pesmu, kako će da se kreće maneken, izraz lica, govor tela, koliko je to sve negde važno da bi ti bio zadovoljan? Ne ja. Ono kad vidiš nekog na pisti, kad kažu, znaš, on je bio dobar, osim toga što je neko
lep, to ne može da se ipak nekako prenebregne, to je važno. Ovaj, je i to svi ti sitni detalje. Sad, kod mene je to dobro što ja sam kroz sve to prošao, pa sve to znam i sve mi je jasno kako to funkcioniše i onda mi je najlakše da to sam radim. Jer ću na najbrži mogući način, ako radim sa profesionalcem, to i gotovo, to nije neka velika. Za ljude koji znaju, to nije neka velika mudrost. A i tu se radi po osjećaju. Ja uvek idem na svoj osjećaj i za sada to ide dobro. Na televiziji to išlo dobro 20 godina, sad malo kaskamo. Pa ako se ispostavi da ponovo nekako taj moj osjećaj proradi, može će biti neka gledana emisija. Ja ozbiljno to mislim, zato što sam i svoje emisije kad sam radio, ali stvarno imao sam sreću da nekako prva bude gledana, pa su mi poverovali za drugu, pa i druga, pa i treća, ali onda sam sve nastavio da radim samo ono što sam ja želeo. Čak i ako je bila zabavna emisija, i ako sam morao da uključim neke ljude koji nisu iz mog kruga interesovanja, ja sam radio samo ili uključivao samo one za koje sam lično mislio da mi se dopadaju. Nikada nisam, hvala Bogu, morao da idem do te mere da radim nešto što ne volim. Pa se eto sad zato kaži. Daj mi prostor da se nadovežem sljedećim pitanjem. S obzirom da sve ono što si radio u vremenu kada nije bilo ovoliko ni skandaloznih programa, ni toliko kiča koje kakvog i tako dalje, koje je prosto zaglupeo u nekoj meri narod, realno. Imao si prostor, imao si kreativnu slobodu sada, kada imaš i više godine iskustva. Koliko bi ti sad mogao da praviš kompromis u smislu da moraš da se prilagodiš nečemu, da li bi se prilagodio po cenu, ovo će imati rejting, ne ide Boško da radi nešto što će da gleda 2000 ljudi, a to je kvalitet. Ne. Ja lično, i to znaju i urednici, i hvala Bogu da me trpe, nešto mi nisam ni potreban sad, ali generalno ne bih nikad radio. Stvarno, postoje ljudi s kojima nikad ne bih razgovarao, postoje neki ljudi kojima nikad ne bih dao prostor. Čak ne bih sada ni da ih nabrojim, niti me interesuje, ja gledam ono što mi se sviđa. Uvijek nekako gledam onu stranu stvari koja mi se sviđa. Da, mislim da može i u ovom sistemu nekako da se napravi gledana emisija, samo je bitno da se napravi dobra kombinatorika. Tu je sad potrebna matematika. Kako njih nekako dati im ono što žele, a u stvari to uraditi na način da to nije tako. I sad to obično neki ljudi kažu, onda na kraju sve urade isto i napravi isto i to bude ono što... Ništa drugo. Ja razmišljam upravo o toj nuklearnoj fizici. Fali li televizija generalno? Ne. Ne? Znaš kad mi fali? Ja sam u jednom trenutku bio u situaciji da nekako popularišem stvari i da budem baš ja taj koji populariše neke stvari, a imao sam priliku da imam, nije baš kritičan ukus, tamo neki normalan ukus. I u tom smislu ja moram da kažem da smo mi kad smo počeli radimo na televiziji napravili jedan deo 80% pop muzike domaće kroz City Records. Mi smo bili i deo City Recordsa i radili u City Recordsu i pravili emisije o City Recordsu. Tako da smo mi bili City Records i to je i Željko Joksimović i Mariša. Mislim, kad govorimo o tim bitnim, da ne zaboravim ni Tijenu, ni Leontinu, ni mnoge druge. Nego ću zaboraviti i bit će mi krivo. Ali meni je uvijek fascinantno, recimo i ti kada si u pitanju i, doduše, retki su takvi voditelji da naprave potpuni brand od sebe. Da, ok, tu je emisija, važna je emisija, ali voditelj je taj koji je nosilac čitave priče. Ali da ti kažem da je potpuno slučajno, razumeš? Ja nikada nisam... Ja nisam želeo nikada da idem ispred emisije. Meni je mnogo bitno i to da ja pretpostavljam da mnogi ljudi treba da znaju da nije baš najlepše biti na televiziji. Mislim, lepo je. Ima svoje prednosti i mane, jasno. Ali mnogo je lepo biti nepoznat i biti jedan od mnogih i manipulisati svojim životom, slobodnim vremenom. Teško da ćeš ikad više moći. Ja mogu. Već sad mogu. Možda su ljudi malo... Ne, fenomena, mogu. Tako što lepo izađem, šetam se po cijelu, ma gledam. Zato što drugi nivo popularnosti je to. To je bio nivo popularnosti kod nekih pevača, onih van serije. Dobro. Ono kao, evo ih, i to. A čekaj, znači nikada nisi prosto razmišljao kada radiš emisiju kako ćeš ti da istakneš sebe, ono kada si negde počinjao. Ok, važno ti je da to bude dobro urađeno, ali ti si taj jedan od retkih koji je uspeo ono što danas nema. Slučajno. Samo zato što smo bili sa one strane kamere i zato što smo tražili i želeli nešto što na televiziji ne postoji. Ja sam 100% siguran da neki klinci sada gledaju televiziju i znaju šta to televiziji nedostaje i kako to treba da se uradi. Samo televizija više nije ni toliko dominanta medija. Šta po tvojom mišljenju nedostaje televizija? Nedostaju svi oni ljudi koji nikako da dođu na ekran.
Mislim, kako, nama se život vrti oko 50 nekih ljudi, a svi drugi kao nisu zanimljivi. Ja nisam siguran da nisu zanimljivi, samo ih nekako treba uključiti, dati im prostora i nekako ih i napraviti do ono. Evo sad, mislim, evo, ima i raznih show programa, pa sad i gledamo neke gde tu sad počinju nekako da se ljudi i tvoje lice zvuči poznato i tako dalje. Ima tu i nekih ljudi koji sami za sebe možda ne bi bili, ali u tim situacijama postaju vanserijski popularni i to je način da nekako uključi. Ne možemo samo da se bavimo Bravo. Sa nekolicinom ljudi. Jasno, ali evo kada pogledamo scenu danas koja se dosta promenila, došlo je i mnogo emisija koje su u nekoj meri zaličile na City, ali to nije bilo to. Ja ću sebi dati za pravo da kažem da bez obzira što si kasnije bio deo tog tima, City bez tebe ispred kamere više nije bio City. Mislim, to je negde moje mišljenje. Koliko danas u tom, ajde da kažem, urbanom segmentu ima prostora da se napravi nešto kad se publika masovno krenula nečemu što je ruralno, skandalozno, gljutavo? Da. Ja se trudim da se postavim tako da razumem sve to i razumem. I nije to moja šaljica čaja, ali razumem. Ko to voli, tako, mislim, neka mu, nije problem. Ja mislim da ima, i mislim da, ali nije moje da kažem. Ja sam čovjek koji ima 48 godina, a to je na... To, da, 48 godina, to je na nekome koji ima 25. Bliži je. Ja mogu da pretpostavim i znam i tačno, ali ja verujem da je to sve do toga. Mi smo u tom trenutku bili baš taj deo populacije, mi smo to živjeli, pre nego što smo ušli na televiziju, mi smo znali ceo taj svet. Nismo mi ušli kao neko ko ne zna, pa su nas upoznavali. Mi smo nosili televiziju za sobom, a ne televizija nas. I to je bila razlika naša, jer sad ljudi, bez obzira koliki su profesionalci, oni uđu na televiziju, pa upoznaju svet, pa se uče. Ne, mi smo ušli na televiziju, a ceo taj svet smo znali iz svog prethodnog posla i možda je to tako bilo. I sad sam siguran da postoje, pa evo sad na digitalnim kanalima, postoje neke zvezde za koje ja ne znam, jer ja sam čovjek koga je zatekao Facebook i to, a nisam neko ko ovaj. Ali postoje te velike zvezde njihove koje vrlo utiču na njihove živote, a mi ih ne znamo. Možda su neki od onih koji će za 5-6 godina napraviti bum na televiziji. Meni je bila sjajna emisija, ne znam, Plesom do snova ili kako se beše zvao. To mi je bilo nekako fantastično i tu si opet bio dominantan i volim što si zapravo satkan od svega. Čini mi se da sve možeš da radiš šta želiš i da se baviš čime želiš. Da ti kažem, tad sam iščašio rame, Nataši sam polomio rebro. Sve zaraslo. Ozbiljno. Ali nije samo bila moja krivica, bila i njena, zato što kad igraš... Krivo je rebro. Krke kosti. Partnerka mora da se odgurne rukama, a ne samo je tako. I onda tu smo se smijali na tu foru. Ne, bilo je dobro i to je prvi veliki... Ja sam baš bio željan tih zahtjeva. Da, to baš onako negde. I prva neka emisija da su producenti vodili računa o nama. I kao dođeš kao prava televizijska zvezda, onako. Mislim, ne zvezda u smislu, nego ono kako se računa da se radi televizijski posao. Samo radiš to i sve i dio, ali ti je sve spremno. A mi smo navikli da budemo one man show. Te uzmi, pa je snim, pa je izmontri, pa ovo. I to kad me pitaš kako si razmišljao nekad o sve, ja nikad nisam stigao, pa evo ni sada, nije mi u krvi, vozio sam bicikl do pre 45 minuta, da se obučim i da se spremim kako želim. Ovo je sve na prvu što je bilo tamo i šta da se radi. U svakom slučaju, meni to izgleda kao da si pažljivo birao, ali dobro, to je posljedica posla na koju ja hoću opet da se vratim, s obzirom da je ipak Fashion Week je nešto što je najsvežije. Gledali smo sad dok smo pričali i dok je publika mogla vidjeti sve te modele, pa nešto što je ekstravagantnije, bilo je tu neke kombinacije, ne znam, crno-zeleno, crveno-crno. Kada se to radi, da li se realno računa na ljude koji će to kupiti da nose ili će kupiti da imaju, to je, ne znam, dizajnirao Boško, prosto sviđa mi se da gledam to delo, ali koliko je prilika u gradu gde ti možeš to poneti da prosto... Ja baš računam na to da ima puno prilika gde možeš to se nosi. Aha, znači praviš... Znači, ova jedno 80% Life Smoothie se zvala kolekcija, moram to da kažem. I tu je baš zato što svi nešto kao mućkaju da piju, da bi bili zdravi. Ja sam Life Smoothie smućkao da bi ljudi bili lepi. I da sam dodao malo kolagena. I kako se zove... Ja imam podršku ljudi iz Martini Vesta. Tu je jedna polovina kolekcije je stvarno komercijalna. Tu su ti Karosa koji imaju i biznis look i ovdje. Ali jedno 30% se obraća ljudima da kaže pa ne moraš baš tako se oblačiš. Mislim, kako ti kažem, mi moramo da
ovo je samo moda i nije, mislim, ni moda nije bez veze. Ove, ljudi moraju da budu slobodni, ne zbog toga da bi mogli da obuku ekstravagantno, nego da bi mogao, brate, da razmišljaš sam o sebi, zbog sebe, za sebe, a ne samo po formatu koji ti neko odredi. Ne moram da obučem i ne moram, mislim, kako ti kažeš, mogu se obučem kako hoću. Mislim, ja mogu se izluditi, ja ću biti budala, naravno, ali sve to u određenoj meri, sa određenom kombinacijom, na određenom mestu je sasvim prikladno. I nema u ovoj kolekciji, bilo je tu par, mislim, ti si rekao crno, zeleno, znači, ne, ako što... nije crno, već je ekstravagantno. Ne, izgledalo mi je kao nešto što se može poneti na određenim prilikama u gradu, ne možeš otići, ne znam, na posao koji je prosto uobičajen, ali u svakom slučaju... Pa znaš kada... ima ovih ljudi koji su dizajneri, umetnici, advokati. Da, jasno. Ima tu posebnih nekih prilika gde stvarno neki ljudi hoće da pokažu da su malo drugačiji. Ne u smislu ekstravagantni po svaku cenu, ali možda neko u tom nekom slučajnom detalju vidi sliku koja je baš mu trebala da bi istakao neki svoj etiket za nešto, nije bitno. Šta si hteo da nam kažeš ovom kolekcijom? Hteo sam da vam kažem da sam počeo da budem komercijalan. Pre ili kasnije. Da, u smislu da kao i javilo mi se puno ljudi. I čak i neki ozbiljni ljudi koji rade ozbiljne posle. E, u tom nekom srednjem segmentu su videli sebe i kao to nam treba za ličure na Tom Forda. Ja kažem hvala, nisam gledao direktno, ali ako je za ličure, svaka čast, lepo je da liči na nešto lepo. Lepo je da bude lepo. Kada posmatram sve ovo što se dešava na našoj sceni poslednjih godina i dolaze nam u goste razne tvoje kolege, dizajneri, kreatori i tako dalje, govore često o tome da prilazimo toj nekoj, bar evropskoj, sad da ne preteram, da ne kažem svetskoj sceni, ali uvek fali novca, fali, ne znam, jakih sponzora. Iz tvoje neke perspektive obišao si sve, znači kao televizijsko lice i sada u poslu. Koliko realno mi možemo sa sredstvima koje imamo, sa lepih ljudi ne fali? Da zaista budemo neki mali Pariz, mali Milano, mislim, da ne preteram ovih. Gle ovako. Sad kad to nešto kako budem rekao, da neko će da misli da sam onaj kvazi patriota, ali ne. Ja mislim da je Beograd jedno vrhunsko mesto. Ozbiljno. E sad sam bio u nekoj emisiji pre par dana, pa su ljudi nešto pričali, pa kažu, jo, Beograd lepše od Njujorka, pa nije baš. Toliko ne mogu da kažem da jeste. Treba biti objektivan. Ali stvarno dobro mesto, mesto gde ljudi dolaze da se lepo zabave. Ako ljudi dolaze da se lepo zabave, znači da ima prostora za raznorazne senzibilitete i raznorazne ljude. Tako da, Stranaca je sve više, to je definitivno svake godine. Hvala Bogu. I daj Bože da ih bude više i više. Bar ono što ja primećujem. I da nam nekako donose, ne zbog toga što donose oni pare i tako dalje, ali mora da se osjeti različito mišljenje. Da ti nekako, znaš, tačno je kada odiš u Pariz, ti imaš ono potpuno, vidiš ljude kako se, ima taj jedan segment tih modnih i umetnika koji su drugačije potom, da li su se vidi ono. I to isto lepo da se vidi, lepo da dođe. Ne mora po svaku cenu, ali je i tu neka lepota života. Ako gledaš stalno isto, svaki dan jedeš isto jelo, pa bit će ti dosadno. Svaki dan radiš sa Sanjom. Ali da ti kažem... Svakog ponedeljka. Ali ti si pozitiv, svaki dan lepo. Upravo. Čovjek završava čitanje misli. Boško, ja jedva čekam i nadam se da će to biti uskoro da te ponovo gledam kako vodiš neki veliki šou, zato što ne znam ko bi drugi to mogao da radi. Zdužno poštovanje prema mom kolegi. Ja sam realan. Ja sam na početku razgovora rekao redko karizmatičan i čovjek sa energijom koju treba poštovati. Tačno, ali viš nekako treba da se ošišam, on ima ta frizura. To je meni zaista sve na mestu i kada kažem Boško, ja ne znam zaista neki promašaj. Možda bi bio promašaj ako bih ja u to uskočio, jer to ne bih bio ja. Ali prosto Boško, to je sve. Ne. Ja mislim da ti si tek u pravim godinama da zagaziš taj neki sportsko-plesački show. Definitivno, on je za sportsko-plesački show. Čekaj, ti si sportista neki bivši, ili tako? Pa nekada bio, ali to je davno prošlo vreme. Ko je davno prošlo da imaš sve za jedno 30 godina? Kad je davno prošlo vreme? Pa pre 5 godina je on završio njegovu. Da, nisam svakako bio ni Grbić, ni Gerić, ali dobro, dovoljno da je sramota da ne odem bar 2-3 puta nedelju na trening, ali dobro. Čekaj, ode mi misao sad. E, hvala. Moram ovdje pred sam kraj razgovora samo da pitam, na što si najponosniji? Prosto, od emisija? Generalno, tokom čitave tvoje karijere, od početka... Ponosan sam na to, makoliko se ponekad razmišljam, što imam priliku da ne zavisim ni od koga. I da mogu da radim ono što hoću,
i što sam i zaslužio da me ljudi malo daju i kredite da me puste da sam razmislim o tome što hoću, ali slobodan sam. Na to sam najviše. Što se emisije tiče, emisije Suknje kravate i VIP Room, to sam najponosniji na te dve emisije, osim Sitija naravno, zato što sam VIP Room ispunio sebi onako i nekako sam, stvarno je to počelo pre ovih svih emisija, drugih, nekako je ta produkcija playbackova bila na vrhunskom nivou, a ja sam uspeo negde da sve te pop numere koje nisu imale, sad ne možemo ni da vidim jer je to zbog autorskih prava poskidano, ali i Novi Fosili, i Kerberi, i Divlje jagode, i svi su oni pored ovih novih bili u toj emisiji. To su dve, a za modu, svake godine sam sve ponosniji i ponosniji. Pa dosta stvari, Boga. I komercijalni. I komercijalni. Ima i Factory Sport i tako, svašta nešto. Hvala najlepše. Idem u Sloveniju. Kada? U sredu uveče sam u Sloveniji na njihovom Fashion Weeku. Dobro. Kraja meseca u Novom Sadu, tako da imam turneju. A turneja, najavljena turneja, znači Slovenija, Novi Sad. Dobro, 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 to je okej, skroz. Amerika neka. Nova godina. Nemam stare hitove. Ništa dok te ne vidi. A nova godina. Nova godina negde na toplu. Dok te ne vidi publika u Düsseldorfu i Frankfurtu, ništa uradio nisi. Ništa. Kažeš, nema stare hitove, Žika iz Ane baš rekao da je nosio danas tvoj sako. Rekao si mi to. A, da. Bio sam u spotu, kako se zove, Dodirni mi kolena. Iz drugog pokušaja sam ušao u spotu. Važno je da... Prvo snimanje je bilo u subotu popodne, posle petka teško je bilo. Ali ovo već u sredu je bilo prihvatljivo. Dobro, sreća da je ponedeljak. Da, čuli smo priču detaljnije, tako da... Ne moramo sada o detaljima. Hvala ti mnogo na... Hvala vremenu. Super sam se zabavio. Vreme mi je da počnem da radim na televiziji. Ja bih sad ovde... Definitivno. ...osedeo još, ali evo kamer mu niču. Ne, sigurna sam da nisu to uradili. Šalu na stranu, evo ja ti zaista želim uskoro jednu veliku emisiju da te pre svega ulozi gledalca vidim u onome što mislim da je tebi primarno zanimanje uz dužno poštovanje prema svemu što radiš u svetu mode, ali za mene ti jesi to, televizijsko lice. I vas dvoje ste savršeni i rekla mi moja drugarica Vesna, koja radi na ovoj televiziji, jedna od boljih mojih prijateljica, koja ideš kod njih i kažem super, a idem. Sjajno, pozdravljamo našu. Ne, ma nije, pa što ozbiljno je tako bilo. Vojvodo, nama serna. Mi ćemo da nastavimo ovo, da se hvalimo dok slušamo sljedeću pesmu. Hvala najljepše, Boško. Koja je sljedeća pesma? E, sada slušam. Ne zna ni Sanja. Ne zna ni Sanja, dobro.